Nakon svega onoga što nas je snašlo oko pandemije i vi se sjećate koliko puta smo razgovarali, koliko puta smo imali naše radio dali dva puta boravi online i koliko puta smo imali predavanja na kojima smo jednim drugima uvijek govorili jednu stvar. Samo da se vidimo što pre i da zajedno razmišljamo o tome kako ćemo napred, da razmišljamo o tome na koji način se može izaći iz krize i kako se kriza može pregurati i onda krenuti jače. Bilo mi je jako drago kada je naš dragi Nikola rekao u jednom trenutku, Nikola iz Niša, da, treba da se vidimo, da budemo svi zajedno i da jedan drugoga tešimo i da budemo rame, da ispričamo sve ono kako nam je bilo i kako je to sve prošlo i kako ćemo napred. Zato mi je jako drago da vas pozdravim ovde. Danas nas nije 500 kao što je uobičajeno, danas nas je 150, dakle pozvali smo jedan manji krug, zato što prosto tako dozvoljavaju okolnosti i želimo da budemo korektni i prema hotelu sa kojim smo se dogovorili. Dakle, manje nas je, ali smo svi dostojni predstavnici kompletno Grab Srbije. Grab Srbija, bravo za sve ono što smo pregurali svih ovih godina i po dana i bravo za nas što smo uspeli da ovde napravimo ovako velike radne dane uživo. I da to nije oko logorske vatre, kako smo se na kraju dogovarali da će biti, nego ovako lepo u sali. Dobar dan i hvala vam što ste došli. Dragi prijatelji, da ste sa nama od početka radnog dana, svih ovih godina, dakle 12 godina puni ove godine Rob Srbije, svaki naš rođendan, dočekivali smo zajedno, slavili smo, veselili smo se, samo prošli smo, dočekali tako što smo bili na Zoom. Jedan Englez, sećate se, Dixon, je, koji će nam biti gost i novim radnim danima, rekao je, ovaj Zoom je doneo mnogo dobrih stvari, no ja sam rekao, nije dobro dobrih stvari, ajde da zaboravimo taj Zoom, da zaboravimo sve te dane i sada samo da mislimo o nekoj budućnosti kako ćemo biti zajedno i kako ćemo biti na rođendanu zajedno i kako ćemo sve proslave i sve dodele raznih nagrada obavljati ovako, uživo, da možemo da se vidimo, da možemo da se zagradimo. Mnogo je lepše vidjeti vas ovako. Dakle, ja danas pozdravljam sve članove Rap Srbije. Hvala vam puno što ste danas ovde i što ste ogromnu podršku pružili meni, koja evo vam zahvaljujem za svih 12 godina ogromnog poverenja. Hvala vam na tome. Ja ću podsjetiti na još jednu stvar, da mi sada u ovom trenutku kao Rap Srbije smo članovi radne grupe za praćenje sprovođenja akcijalnog plana za primjenu medijske strategije. To sam ja. Ferenc Verček u radnoj grupi za bezbednost i zaštitu novinara. Stevan Pajević u radnoj grupi za izradu radne verzije nacrta zakona o izmenama i dopunama zakona o javnom informisanju. Dakle, drago mi je što je RAB toliko poštovan i što smo svuda gde treba da budemo da se čuje naš glas.